Zdravo, ja sam Milica Mihajlović i dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu ću vam pokazati šta je to što sam kupila u DM-u. Reč je o proizvodima na koje sam prvi put naletela, mada sam čula da isti postoje. Tako da evo, sada ću vam pokazati sadržaj ove kesice. Naravno, ima tu nekih proizvoda koje sam i ranije kupovala i koje želim da vam preporučim ukoliko su vam oni potrebni. Ovo što sada želim da vam pokažem je balejna krema za izbeljivanje tamnih mrlja na licu. Evo, sad ćemo videti kako proizvod izgleda. Ja ga još uvek nisam koristila. Jako mi se dopao. Dopala mi se ideja da izbelim, pošto sam primetila da imam nekoliko fleka na licu. To je zbog toga što moram priznati nisam redovno koristila kremu sa zaštitnim faktorom, ranije se o tome nije mnogo ni govorilo. Sada je ono što se zna jeste da ne treba ni zimi ni leti da izađete na ulicu bez kreme sa zaštitnim faktorom i to je razlog zbog koga mnoge žene imaju fleke na licu kao što ih imam i ja. Evo kako izgleda ovaj proizvod, on u sebi sadrži i vitamin C, probaću ga, posle 8 nedelja bi trebalo da se pokažu vidljivi rezultati, tako da možete očekivati review kakvo je moje mišljenje o ovom proizvodu. Reći ću vam i cenu, ali evo da stignemo do računa, da vidimo šta još tu ima. Uzela sam četkice za decu. Dontodent, isto DM-ova marka, njihove četkice su se dobro pokazale, ali još uvek deci nisam kupovala, tako da, eto, probat ćemo. Uzela sam ampule Q10 i proizvođač tvrdi da one zatežu lice, da umanjuju vidljive bore. I ovdje postoji 7 kapsula i svakodnevno se koriste, znači za 7 dana. Tako da eto, ukoliko mi se bude dopao ovaj proizvod, nastavit ću da ih koristim. U svakom slučaju, ukoliko to želite, možete napisati u opisu ovog videa da li želite da vidite na koji način ih nanosim i kako su mi se pokazale. I šta još sam uzela? Ovo je odličan proizvod za decu. Stalno mu se vraćam, mada sam isprobala i ostale šampone i kupke za decu. Zaista veoma praktično pakovanje sa ovim dozerom gore i miris je odličan, sasvim dovoljno peni, tako da preporučujem da obavezno probate. I evo ovdje imam račun da vidimo koliko je šta od ovih proizvoda koštalo. Ovaj poslednji proizvod je koštao 339 dinara. Četkice za decu 139, zatim krema za izbeljivanje, odnosno za uklanjanje fleka 419 dinara i ove kapsule su koštale samo 125 dinara. Naravno, pakovanje je za 7 dana, ali mislim da je to i dobro jer posle 7 dana svakako ćete vidjeti da li vam prija proizvod, ukoliko vam odgovara kupit ćete ponovo ili ćete kupiti nešto drugo. Nadam se da vam se dopao i ovaj video. Ako jeste, ostavite mi komentar ispod ovog videa sa predlogom za neke naredne videe koje želite da vidite na mom kanalu. Hvala svima koji me prate, puno pozdrava od vaše Milice Mihajlović.